Dobar dan, dobar dan. Gde ste? Sad ste mi se pojavili, malo sam se isključivala i uključivala. Evo ga. Ćao. Javite mi samo, napišite da li se čujem. Današnji live, moram da vam priznam da sam nekako, da li je takvo i raspoloženje i takva energija. Ja bih najradije samo ćutala, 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 ne bih ništa ni pričala. Međutim, imam odgovornost prema svima vama. Napišite mi samo u komentaru da li me čujete. Imam odgovornost prema svima vama da odgovorim na pitanja koje ste mi postavili, iako je zaista vrijeme nekog smirenja, skrušenja, ćutanja. Hvala Benja, hvala mnogo. Prosto, to su nekako momenti jednog jakog čišćenja i jakog preobražavanja, kada zaista najbolje je da se prosto, hvala Nenade, da se prosto onako ućutimo, ujezgrimo, ugnezdimo dole duboko u jezgro zemlje, i da odćutimo jedan period svog života, dana ili nedelja, nije ni bitno. Bitno je samo da nas to leči i isceljuje. Tako da, recimo, ovo bi bio dobar šlagort da odgovorim na prvo pitanje koje mi je postavila jedna gospođa, a to je ovako. Inače, primetila sam i u radu individualnom ili grupnom sa vama da je upravo malo problem sa tom molitvom, da vi baš i ne razumete kako uopšte tu molitvu da krenete, gde da je smestite, kako to treba nešto da se izvodi, kako to nešto treba da se osjeća dok se moli, šta sa svim tim treba da radite. Tako da, pitanje je bilo kako se izboriti da ostaneš prisutan u molitvi, da me ne odvlači nešto. Znam molitvu, ali ih u tom trenutku, znam molitve, ali ih u tom trenutku zaboravim. Imam ih pred sobom napisane, ali ne mogu da ih izgovorim. Evo, ovo je recimo prvo pitanje koje sam dobila od jedne Snježane i s kojim ću da počnem ovaj live. Šta je poenta priče? Čim imate molitvu, znate molitvu, a ne znate da izgovorite, ne možete da izgovorite, čak imate napisano da znate da su to sve demonske strukture na mentalnom nivou koje vrše blokade, prepreke i sve te molitve, znači sve te molitve, kada želite da izgovorite, a ne možete, znajte da su apsolutno blokade, demonske blokade, mentalne, emocionalne, duhovne, nebitno, ali da su u pitanju demonske blokade i samo je potrebno biti uporan. Znači, to bukvalno ovako izgleda, kao da krenete i izgovarajte reč po reč, borite se, borite se, borite se, znači reč po reč, nije bitno što to ne ide tečno, glatko. Bitno je da izgovarate. Ja kada sam učila molitvu Bogorodice Djevo, meni je trebalo, svi koji znate Bogorodice Djevo, znate da je to molitva od tri rečenice, koje su toliko jednostavne i proste da stvarno, znači, ne trebate ni tri razreda da osnovne škole da imate da bi ih naučili. Međutim, meni je trebalo 3 dana da zapamtim te rečenice, znači te tri rečenice. Tako je sa svim svetim molitvama. Kad god ne možemo da izgovorimo molitvu, znajte da su velike blokade, veliki ti demonski, da kažem, uticaj i borba sa vama, tame, da jednostavno ne možete da imate taj mač, to nešto sveto, Boga u sebi, tu Božju komunikaciju u sebi, šifru s kojom se vi sa tamom iznosite
s kojom je čistite, s kojom se borimo sa tamom. Svaka sveta molitva, znači svako slovo, svake svete molitve, a to sam ponavljala skoro u svakom svom live-u, je šifrovano duhovno od samog Boga, prenešeno na našu zemlju, nama dato arhangelima putem svetih monaha, i postoji šifra Božija zbog koje demoni apsolutno u tim momentima kada molitve svete izgovaramo nestaju. Najveći problem je kad mi kažete, pa ja imam svoju molitvu. Znači imam jednog trenutno jako tvrdoglavog muškog, pa da kažem, ajde klijenta, čoveka s kojim sam privatno u kontaktu, koga zaista pokušavam da naučim tome nečemu što on traži, samo traži na pogrešan način. I kad god mu kažem, znači, dobro, ok, nauči svetu molitvu i kreni. On kaže, imam ja svoju molitvu. I to nije samo da on govori kako ima svoju molitvu, nego mnogi od vas se sa administrativnom crkvom, administracijom, popovima bore na način što kažu imam ja svoju molitvu, imam ja svoj razgovor s Bogom, ne treba meni ni crkva, ne treba meni sveto mesto, ne treba meni post, ne treba mi ništa. Pa ništa, ako ti ništa ne treba, ajde idi i nemoj se žaliti gde si, šta si, kako živiš, šta, kako ti, nemoj da me tražiš, znači nemoj da me zoveš, nemoj da me pitaš ništa, nemoj da mi se obraćaš. Tako da svi vi, to je jedno ratovanje sa Bogom, odmah da se razumemo. Svaka osoba koja ne može da prihvati svetu molitvu, sve te molitve su Bogorodice Djevo, Isuse Hriste, Gospod Isuse Hriste, pomiluj me grešnog, dostojno je heruvimska molitva. Znači, zna se i druge svete molitve, ali nekako glavni psaltir, molitve iz svetog molitvenika. Znači, zna se šta su svete molitve i one imaju svoje razloge svete, zašto su tu i zašto postoje. Naravno, to ne znači da mi ne trebamo da imamo i da nemamo taj neki svoj intimni, privatni razgovor sa Bogom, gde je neka naša lična molitva ka Bogu upućena, apsolutno da. Ali ako hoćete svetlosni mač Arhangela Mihajla, znači nemojmo da se pravimo preterano da smo pametni, to jest prepametni, nego skrušimo se u toj našoj pošasti, kao što kaže Sveti Siluan, koji me je samo tom jednom rečenicom jako mnogo naučio kad sam se najviše plašila pakla, svog pakla, pakla čišćenja, znači svog ada. Sveti Siluan Atonski rekao, spusti svoj um u ad i ne očajavaj. Tad sam shvatila da ne treba da se bojim. I ovih dana sam baš radim dosta sa ljudima da im kažem, ok, ajde idemo u svoj lični pakao. Jer naš lični pakao je deo pakla zemaljskog. Naš lični pakao, ad, naš ad lični je jedna pazla koja je zapravo deo celokupne slike današnjice ovoga sveta. I ono što je bitno i ono što smo dužni jeste da sagorimo taj svoj lični pakao, to što smo mi dužni, to što smo mi zadužili u ovom paklenom izdanju, svetskom izdanju. I kada svako od nas svoje oduži Bogu zaduženje, očisti ono svoje lično, odgovorno, svetsko zlo u sebi, nema onda problema. Jer, evo, uzmimo, zapamtite, Bog je rekao, ako se dvoje slože
ispunit će se. Gde su troje, tu sam ja, tu je Bog. Pa evo sad ja dok ovo govorim, a da ne pričamo o ljudima s kojima radim. Znači, složimo se oko jednog. Znate li vi šta je to onda moći dobrote, dobroga, ali usredsredimo svoju misao na sobstveno zlo, isceljenje svog zla, ne komšijskog, ne zla mog deteta, moje snaje, moje sve krve, jetrve, tašte, ovog, onog. Jer svi su oni naše ogledalo. Svi smo mi njih privukli našim zlom unutra nas. Tako da, ajde, pozivam vas, a to sam vas negde već pozvala u predzadnjem vlogu, jer to bio, slagaću sad možda 20. vlog, 20. vlog. Zovem vas sada, ali sad vas iz tog jezgra, iz pakla svog zovem. Gde sam, pogledajte kako se osjećam. Znate, u paklu je divno kad ste s Bogom, kad ste Božiji, kad čistite svoj pakao, divno je. Ćuti vam se, ništa vam se ne priča, ne govori vam se. Jednostavno predajte taj pakao Bogu, to zlo vaše. Zovete skrušenošću i uma i duše i srca da Bog izvadi, da Bog uzme. On zna šta će s tim da uradi. I nekako da ga priznamo. Priznajte ga. Imam i ja sam deo tog pakla. Ja sam deo pakla celog ovog sveta. I taj pakao, i moj pakao je deo tog pakla. Ali ja sam tu da bi ga sagorela. Prvo zbog sebe, a onda moja velika i ogromna želja je da to predam i vama i pokažem i vama, sad mi se plače, da je to okej, da je to moguće, da je to sve potpuno okej. I evo, ako ja sad u ovom svom paklu mogu da izgledam ovako i da se smejem, i stvarno želim samo da ćutim, ali sam se stvarno zbog vas pojavila, ne zbog vas samo, jer smatram da i taj pakao će otići brže ukoliko ga ovako iz pakla pokaže, bez da se plašite. Pre neki, juče čini mi se, dobila sam poruku od sinoć jedne gospođe koja mi je rekla, čini mi se da ima, kako sam shvatila, multiple sklerozu, i kako je neko rekao da je multiple skleroza bolest ljudi u kojima je najveće zlo. Pa ajde da vas danas sve ohrabrim, pa svo zlo ovog sveta je u svima nama. Poenta je kome ćete dati prioritet, da li ćete verovati tom nekom. Naravno, način na koji ona to rekla i način na koji je možda njoj prenešeno malo izgleda prestravljeno, ona je delovala meni kroz poruku zastrašeno i prestravljeno zapravo. Ali da se razumemo, svo zlo ovog sveta svako od nas ima i nosi u sebi. Zato vas pozivam sada da to sagorevamo svi zajedno. Znači, zajedno. I ovo pitanje kako da se usresredite u molitvu. Zapamtite šta sam rekla. To jest, šta je Sveti Silvan rekao. Spusti svoj um u ad. Znači, spusti ga u pakao. Ne boj se. Ne očajavaj. Sveta molitva kod hrišćana je Bogorodice Dijelovo ili Isusova molitva. Kod u islamu oni znaju svoje svete molitve i neka ih izmole dole. I samo puštajte, zamislite ljudi bukvalno. Znači, opustite se, opustite telo bez straha, jer strah odvaja od Boga. Strah odvaja od života. Strah odvaja od čoveka. Znači, bez straha. Ako je Sveti Siluan to rekao, pa imajte poverenja u mene, u njega. Ako nemate u mene,
O Bože, kakav je bio sad ovo lapsus, oprosti. Znači, ja kad sam čula takvu rečenicu, jer ja sam i pre toga dolazila u taj svoj ad i zaista sam se borila. Moram da vam priznam, mene u moj ad je uvela ljubav. Na koji način? Ja sam upoznala jednog čoveka davno, i zaljubila se. I zaista sam ga voljela i volim ga i dan danas. Znači, to je moja jedna velika, ogromna, duhovna, životna. Ja ne znam kako to, kao da nije s ovog svijeta ljubav. I međutim, ta osoba po svojoj strukturi je bila zaista poput ada. Znači, poput ada. I da bih ja svoju ljubav ostvarila prema toj osobi, ja sam imala osjećanja da me ona vuče u najstrašnije moje delove, tamo gde se bojim jako. Suočavala sam se, to je osoba koja je živela potpuno drugim životom nego što sam živela ja. I sve to što je radila za mene je bilo poput ada. Ništa ona nije strašno radila, da se razumemo, mislim, meni, u svakom slučaju, bilo je meni poput ada. Međutim, ljubav moja, ja sam samo pomislila, Bože, zašto mi si mi doveo ovakvog čoveka? Da se suočim sa svojim najvećim strahovima. Okej. Nek mi bude moja, znači ta ljubav moja prema tom čoveku, prema toj osobi, zapravo najviše prema njegovoj duši. Ja sam najviše zapravo volila dušu njegovu. Ne ni to ko je, šta je, kako je, čime se bavi, šta radi, to najmanje, ali duša njegova mi je bila i dan danas često, evo sad mi se opet plače, moja zvezda, zvezda vodilja u kom smislu? Nekako kad se zadesite u nekoj tami, pa padnete malo i tako, pojavi vam se duša, nečija duša, potpuno svjetla. Iako možda ta duša u tom momentu negde i nije na taj način svjetla, ili nije u takvim, možda u nekim patnjama, ali ona jednostavno se pojavi kao neka vodilja. Kao da kaže, tu sam ja. Ne brini, tu sam ja. Često mi se dešavalo da ljudi sa kojima radim, koje volim, su meni rekli da se ja često bukvalno pojavljujem i u njihovim molitvama. Pojavljujem im se kao osjećanje dok hodaju ulicom ili dok nešto rade. A zašto? Zašto? Zato što stvarno ti ljudi, znači ljude koje volimo, i koji su u našoj duši. Dovoljno je da smo mi u molitvi. Bog će isceljivati. Znači, on će te... Hvala Snežo, jo, toliko se ja uzdržavam da ne zaplačem. Znači, Bog će isceljivati sve ljude u našoj duši ukoliko smo mi u duši sa Bogom u molitvi. Ne moramo mi njemu da navodimo ni ime, ni imena, ništa ne moramo. Zna Bog koga mi volimo. Zna Bog sam za koga se mi molimo. Ali ta količina molitava, svetlosti koju bismo mi svima tako poslali, sve tako iscijelili, ne može. Ako se pojedinačno molimo za ovog, za ovog, za onoga, brinemo, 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 strahujemo, ali ako se Bogu predamo i spustimo Boga u dušu svoju, u sebe i sa Bogom živimo i ponekad samo o Bogu jedino i mislimo, tada On sve leči, sve isceljuje, vaseljena se tada promeni. Jer je u nama vaseljena, iako mi to ne znamo. Tako da ne bojte se
Često primećujem da se gubite, nemojte se rasipati na sve strane, dovoljno je da budete sabrani u sebi. A kako ući u taj ad, a to je ovaj jedan deo pitanja, znači spustite se, stalno vam ponavljam, a to je za ovo doba, amin, moramo da se uzemljimo. Morate biti uzemljeni 24 sata. Bukvalno je na nivou da ne smete da izletite iz jezgra zemlje. Šta to znači? Nema da mozak misli, da psiha misli. I to ću vam objasniti šta je, koja je razlika između psihe i uma. To sam negde sad zaključila veoma. Znači, spustite se, vizualizujte spuštanje dole u jezgro zemlje. Sedite. Zamislite da je to vaš ad, to je pakao, to je ljudi Pluton, Škorpija, to je naša ovo dnevnica, ovo je ovo doba, to je to. Spustimo se u taj naš pakao bezbrižno. Nije bitno ni šta ćemo videti dole, ni šta ćemo zadesiti. Vidite, ko nije očistio pakao, bit će demona, bit će svačega, ali pošto ja evo sam pred vama, pa sve sam ja to doživjela već milion puta, doživljavam i dan danas, ne bojte se, ništa strašno, to je samo na osjećaj ili prvi moment, prvi susret, prvi dopuštaj sebi tako nečeg, možda strašno, ali ne brinite, prođe sve, navići ćete se na sve i kad očistite sa svetom molitvom, kad krenete da čistite, vidjet ćete kako to ide, da kažem, i brzo, i lako, i nije strašno. Znači, spustimo se u jezgro zemlje. Sedite dole u sred lave, vizualizujte tu lavu, sedite dole, osjetite, recite, Bože, nosi me u moje jezgro zemlje. I sedite dole. Tada spustite u grudni koš, u molitvu. U grudni koš, u dušu i u srce. I krenete da govorite molitvu, svetu molitvu, ne vašu izmišljenu molitvu, svetu molitvu. I sa svakim udahom osjećajte da udišete i izdišete reči koje govorite, svete molitve. I sa svakom reči svete molitve tražite da se Bog spusti. Ko je hrišćanin, tražite Hrista, Bogorodicu, Sveti Duh, krst, Boga, šta god vam padne sveto hrišćansko na pamet. Stavljajte ga u dušu i u srce i dišite to, dišite. Sve u tom momentu što se događa mentalno, gomile demona, haosa, slika, vizija, puštajte da ide kroz krunsku čakru gore Bogu. Znači, vi se skrušite ovako. Znači, bukvalno ovako se skrušite u molitvu. I sve gore puštajte Bogu. I nije vam bitno, nebitno. Nemojte, šta je gospođa ovdje napisala, odvlači mi um. Da, neki su mi rekli, pošto su to naučili ovim glupim meditacijama, kako treba... kako treba da se utišava um, kako treba ovo, kako treba da ne mislite, kako nema. Jo, ljudi moji, um je aktivna Božja suština. U šta ćete? Um samo preusmeravate. Ne stišavate ga. Kako ćete da stišate pakao kad on vri, a vi hoćete da ga ugušite, da ga stišate? Pa vi pakao možete da stišate samo ako ga pustite, da ide Bogu da se čisti, ide gore Bogu i da ostane dole cveće, priroda, lepota, sunce, pesma, ptica, miris Boga, sunce, to ono blagostanje, ćutanje, skrušenje Božije. Tako možete da smirite um. Kako vi da smirite um kad nam je um koji ova planeta trenutno zemaljska. Kako? Nemojte, molim vas. Zato postavila sam na svojim društvenim mrežama intervju
oca Peđe sa njegovim gostima u vezi joge, meditacije i slično. I time sam isto dala svoj stav. A reći ću vam, eto, ako, iako sam i u 19. svom vlogu dala stav o svim tehnikama, o jogi, o svemu što nije sveto, pravoslavno, hrišćansko ili islamsko, religijsko. Znači, nemojte da brkate žabe, babe, svako nek poštuje svoje i nek radi ono gde se rodio. Ne brkajmo babe i žabe. Znači, zmijin put je zmijin, žablji je žabljin. Tamo sam rekla, ne može žaba da dođe kod zmije da traži slobodu. Biće pojedena. Amin. Znači, nemojte sputavati um da ne misli ništa. Nemojte ga obuzdavati kao da obuzdavate divljeg konja. Znači, kao da đavola obuzdavate. Ne borite se sa demonom u smislu da se napucavate, prepucavate, plašite. Jednostavno, pretvorite se u skrušenje, opuštenje. Bog će to da uradi. Samo pustite. Zamislite da se sve isparava iz vas i ide Bogu. Pakao, sve što je u paklu, Bogu predajte. Znači, ovo je odgovor na pitanje u vezi molitve, u vezi odvlačenja. Nije bitno. Vaša misao treba da kad zaluta, nije bitno. Vratite se ovdje do duše opet, proverite da li sedite u jezgru zemlje, da li ste uzemljeni i dalje dovoljno. I samo boravite tu. Čak i kad izađete iz molitve, kad radite, perete suđe, vozite auto, šetate po ulici, kuvate, nije bitno šta radite, gledate film, ležite polumrtvi u krevetu bolesni, nije bitno. Osjetite i proverite da li ste ujezgreni, da li ste uzemljeni. Za ovo doba koje ide sada, najbitnije je jezgro zemlje i da se uzemljimo. Jer to izzemljenje, izjezgrenje dovodi momentalno do demonskog tamnog odvajanja uma od duše i srca. I vi više ne komunicirate. Vi samo mislite da vi mislite. U stvari vi ne mislite. Vi samo reprodukujete i poistovećujete se sa pomislima. A pomisli su demonske misli. Pomisli nisu misli. Sad i to ću vam objasniti, samo da vidim da li sam dovršila ovo pitanje. Aha, ok, znači jesam, znači da zaključimo, sve puštate iz sebe kao da se isparavate. Zamislite vodu i paru, voda koja se isparava. Znači jednostavno budite sveta molitva, organski, svaka vaša ćelija, voda u vama da vibrira svetim molitvama u jezgru zemlje, jer dole ste u svom korenu, dole ste sa svojim pretkom i svaki vaš predak, naš predak, naše morfološko polje, naš rod, ljudski Boži rod, tada i na nebu i na zemlji prima molitvu. I kad krene iz tog jezgra zemlje pa vam ovdje se stvori bol na sedmoj čakri, za astrologe Saturn, tog momenta shvatite da se kroz vaš DNK čisti predak i puštajte pretke također kroz DNK da se čiste. Oj. Znači, lični, ovdje sam napisala prvu rečenicu, kaže, lični odnos sa Bogom moramo da imamo. Lični odnos sa Bogom nije filozofija, ja znam Boga, ja ne treba meni, ono sa početka lajva. Nije lični odnos sa Bogom, ne moram ja da idem, da se pričešćujem, postim, ni da se molim svetom molitvom, imam ja svoje molitve. To nije lični odnos s Bogom.
lični odnos s Bogom je Bog ovdje unutra. Bog nije okolo. Nije okolo, nije izvana. Bog je ovdje. Ako vam nije ovdje, imam par klijentkinja koje su mi se javile, radim s njima individualno. I one su rekle, Dijana, sve osjećam i kad te gledam ja to osjećam, ali ja ga nemam ovdje. I onda smo samo rekli, ok, ajde spusti ga ovdje. Znate li šta je smetalo da spustimo Boga u dušu? Nećete verovati. Mrzimo Boga. Bijemo se s Bogom. Nećemo molitvu svetu Božiju. Zameramo, sve zameramo Bogu, ljuti smo, a najgore mrzimo Boga. Jer nam nije ovo dao, jer nam nije ono dao. Jer nam nije. A nema osobe s kojom radim, a da nije rekla, ne, ja hoću Božiju volju. I znate kako izgleda naša Božija volja kad je tražimo? Bože, nek bude tvoja volja tako što ćeš mi dati to, na taj način, ovako i ovako. Tako što će moja deca biti takva, tako što neću da mi se sin vakciniše, tako što... Mrzimo Boga. Mrzimo ga. I što pre prihvatite da idete da proverite gdje mrzimo, to ćemo pre da budemo sa Bogom ovdje. I ono što sam rekla jutros i mojoj grupi sa kojom radim, jer sam se s njima dopisivala, je bilo, jel znate šta je volja Božija? Jel znate šta znači kad prihvatate volju Božiju? To znači Hrist na krstu. To znači svoj krst, druže, na leđa, podigni i stani za Hristom i po njegovoj stopi hodi. To znači hoću volju Božiju i ja sam spreman i ja verujem u Boga. Mnogo licemera ima prema nama. Licemera ima među nama. I mnogo smo licemjerni prema sebi i prema Bogu. Jer niko neće Boga da se razapne na krstu unutar sebe. Ali svi bismo, svi biste da vam Bog ispuni sve želje. Ako je moguće, prekjuče. I ako je moguće, to sam rekla jednoj gospođi juče, čini mi se. Znate, setimo se sada 2021. prvi da se molimo Bogu i zato što je muka, neki imaju 50 godina, neki 60, neki 70 i oni bi sada, puj pike, ne važi, ceo moj život ne važi, hoću za dva dana da iscelim i da za dva dana moj sin shvati ovo, moja ćerka ono, svi da oko mene shvate jer Bože moj, ja se molim Bogu. Može, važi. A ko će da ispravi onih svih tamo unazad godina. Kada sam sa svojih 36 godina shvatila ove stvari koje vam ja sad ovog momenta govorim, ja sam se toliko prestravila. Toliko sam se prestravila u smislu da sam pomislila, bacila sam 36 godina da ništa nisam znala, nisam uradila ništa, a ja mogu sutra da umrem. Pravimo decu da pojma nemamo kako se deca pravi. Rađamo ih isto tako. Partnere biramo isto tako. Živimo isto tako. I kad sam sve to shvatila sa svojih 36 godina ili 5, ja mislim, ne znam tačno, ja sam se prestravila koliko sam godina života izgubila. I ne da nisam ništa uradila, nego sam sve, da izvinite, zasrala. A ne znam da li ću umreti sutra, za 3 dana, za 2 dana, 5, 10 godina. Ne znam. Ja sam krenula tada da sprintam. Ja sam krenula tada 24 sata ozbiljnog svakodnevnog razgovora.
učenja, razgovora sa sobom, s Bogom, molitava, non stop. Oni koji me znaju iz privatnog života, oni znaju šta je to. Ja sam znala da ustanem ujutru u 3 noću, u 1 noću, da se molim do 7, do 8. I nisam ja ustajala zato što sam se ja nešto, prvo znala me buditi. Međutim, onda sam rekla, ok, hoću askezu da napravim. Svako jutro sam ustajala. Moje letnji, svi dani su, leto jedno je prošlo tako što sam ustala u 3 ujutru, stuširam se u molitvu do 7-8 ujutru. Onda teretana, onda klijenti i ja sam orna, u 10 sati idem da spavam, ustajem u 3 i tako mi je prošlo cijelo leto. I svako ko se nije uklapao u taj moj život i dan danas ne može biti sastavni deo mog življenja i mog fizičkog življenja. Može samo da bude prolaznik, može da prođe kroz moj život, može da bude primljen, da ugošćen i u jednom momentu ispraćen. Znači, prosto ne može biti sastavni deo mog života jer mene to ne zanima. Bacanje vremena bez Boga, bez duhovnog razvoja i rasta me ne zanima ni jednog trena. Zato verovatno još uvek neki svoj deo života nisam ostvarila, ali verujem ako budem revnosna da će biti i toga. Da vidim da li imam još nešto da kažem na ovu temu. Imam, kaže, podsjeća me da vam objasnim ovo za psiha um. Sve što vas uznemirava, šta da radite s njim. Pa evo, to ćemo da nadovežemo baš ono na ovu temu. Svako ko se ne uklapa u taj put Boga i razvoja evolucije u mom životu, meni apsolutno ne treba, niti mi je potreban. To je kao kad imate vazu u kući koja vam smeta. Šta će mi? Samo mi oduzima energiju, nervira me, maltretira me, uznemirava me. Iskren da budem kad vidim šta su sveti monasi radili, kako su svoje monahe, učenike izbacivali iz svojih grupa zbog neposlušnosti, zbog nerevnosti, onda sam rekla, Bože, hvala ti što me podržavaš, preću sama da boravim u svom kutku sa svojim knjigama, Bogom u sebi, ljudima koji me trebaju tog momenta i ljudima s kojima nemam kontakt fizički, a volim ih, mnogo ih volim, prosto i udaljeni smo jedni od drugih i slično. Ja ću biti s njima i živjeti, ne treba mi kontaktiranje fizičko da bih sa njima i pričala i komunicirala i doživjela ih. E sad, kada smo u tim dubokim molitvama ili kada funkcionišemo na nivou dana, uvek se desi neka situacija ili neko ko ljudsko biće, neki čovjek, neka fiks ideja koja nas uznemirava. U ovim vremenima je to najviše, recimo, uznemirava nas strah. Ali i pojedine osobe koje nose sa sobom stvari sa kojima mi nismo raščišćeni iznutra nas, pa nam stvaraju uznemirenje. Kada se meni dešava tako nešto, a moram da priznam, to sam proverila i u žitijama svetih, rade to na isti način i oni, taj lik te osobe, tu emociju, tu situaciju, momentalno samo ovako predajte đuture, ja to kažem đuture, gore Bogu. Kad je strah, znači to sam vam 100 puta objasnila, boli ćelija, treperi, neprijatan je osjećaj vibriranja u telu, puštajte gore, znači dopustite da vam se kosti, kao da vam se kosti raspuštaju, ćelije isparavaju, pustite, samo nemojte da držite. Ako je u pitanju osoba, dajte njen lik Bogu. Predajte sve što je ona Bogu.
sve što je ona. Znači, jer u suštinski mi, nije to da mi mrzimo čoveka pa ga izbacujemo iz života. Ne. Mi predajemo lik te osobe, ja to zovem tog programa, koji nas uznemirava iznutra, a mi ga vidimo u liku tog čoveka ili u liku, u izgledu, slici te situacije. I kad to predamo Bogu, verujte mi, neće vas više doticati ni ta osoba. Možda će čak i ona, u najvećem broju slučajeva, i ona se smiri u vama i oko vas, ili ode iz vašeg života. Ako je vaša porodica, onda se smiri, situacija, smire se odnosi, izmire se, dovedu se na nivo ljubavi. Ako je neka osoba koja je van vaše porodice i familije, ona bukvalno odlazi iz vašeg života. Tako je i sa situacijama. Tako je sa emocijama, frustrirajućim strahovima i sl. Znači, uznemirenja, strah, znači nemanje dovoljno vere u Boga. Čim pojavi se strah, znači da je vaša vera nula na tim nivoima, da je vaše verovanje u Boga nula na tim nivoima i da potpuno nema poverenja na tim nivoima od vas uopšte. Tog momenta to za vas treba da znači dizanje, duhovno dizanje, više vere, tražite Boga, kačite Boga i tražite da se spusti vera Božija u vas, u dušu ovdje, u grudi, u srce, u um. Da vidim samo šta sam zapisala. E sad, izneću vam jedno lično, više ni ne vjerujem da je to lično mišljenje, to sve više ćemo mi to početi da raščlanjujemo. Ovo ovako sad što ću vam reći, mislim da nećete nigde naći ni pročitati. Ali ako se o tome bude pričalo, Bogu hvala, Bog će zapravo izgleda svima rasvijetliti. Psiha, razum, psiha naspram um, razum. Psiha, psihijatrija je demonska stvar. Znači, psiha je, psiha pripada definitivno demonima. Umetnuta je od tame, isprogramirana kao program. Ubi, ne znam šta se dešava ako dolazi do prekidanja. Recite mi samo da internet malo... Internet je malo pucao u momentu. Samo mi recite da li je sve okej. Znači, psiha nije razum. Psihu ne vodi Bog, nego tama. Demonska misao je pomisao. I ako vidite, svaka psihijatrijska dijagnoza je bolest uma. Znači, programska šema koja se tiče nečistoće uma, razuma, je psiha, psihijatrija, nauka koja je definitivno izučeva je psihijatrija. I svaka bolest koja je dijagnostikovana kao psihijatrijska je zapravo demonska. Demonski upliv u naše mentalno polje, u naš um i razum. Sad, znači to je to. Um i razum i misao je jedno. Znači, um, razum, to je Božije stanje mentalnog polja, čistote mentalnog polja. I um, razum, znači Božji um, razum proizvodi misao. Misao proizvodi zdrav um i Bog je iz misli svoje i mišlju svojom kreirao.
A onda je rekao reč. Reč, ovo je sada, reč je sveta molitva. Dok psiha daje pomisao. Znači pravite razliku, osjećajte šta priča. Pomisli su ubačene demonske tamne misli u um. I ako ne pravimo razliku između razum, svetli um, Bog svetlosti, razum, ra je Bog svetlosti, razum je Bog svetla, znači svetla misao. Ako ne pravimo razliku između svetle misli i pomisli, koja je uvek tamna, znači ukucajte u Google šta znači pomisao. Su demonski misli. Znači, psiha i razum veze s vezom. Psiha, demonsko, razum. Božije, ja sam to tako, ja to sad delim tako i to je za mene tako. Kada dođu neki naučnici, mnogo bolji nego što sam ja ovo objasnila, oni će vam divno objasniti. Ja sam ovo objasnila na nivou jednog laika, duhovnog laika, jednog čoveka koji pokušava, trudi se da napravi razliku, da razume, razume šta se dešava i u njemu i oko njega i da razdvaja, da razume da razdvaja bitno od nebitnog, to jeste svetlo Božije od bezbožijeg. I sve ono što nas mentalno zapravo i proganja i što nas maltretira u tim molitvama i ne da ono što je gospođa me pitala kako da se skoncentrišem, nemoj ni da se koncentrišeš, su pomisli, jer tamno se trudi da se očuva u nama, da se razumemo. I ako mi nemamo svetu molitvu u sebi, mi ne možemo ni da dovedemo tamu u borbu s nama. Što bi se tama borila s nama ako smo mi njeni? Što ona nas da napada kad smo mi njeni i oni samo nas sišu kao vampiri, sišu, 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 kupe našu energiju, jer bez naše energije oni ne mogu da imaju energiju, ne mogu biti uslovno rečeno živi. Oni nisu živi, ali mi dajemo život. Mi dajemo neznanjem, nerazumevanjem, glupošću, budalaštinom. Budalaštinom. Tako što teramo mak na konac, tako što se svađamo s crkvom zbog popova i administracije, a ne skapiramo da je crkva sveto mesto. I evo ja koja odmah vam kažem, pa ja bi se najviše s popovima svađala, ali ne želim, ko što bih se svađala sa mnogim, s mnogim onim s YouTube-a sada koji pametuju, pogotovo muškarcima i s kojima se uopšte ne slažem, evo ovako javno vam kažem, bilo da ih poznajem ja lično ili da ih ne poznajem, pogotovo oni koje poznajem, ali nemamo od toga ništa. Znači ja sam samo rekla, ok, neću da se bijem bitku sa demonima, hoću da pričam s Bogom u ljudima i u sebi, izvlačimo Boga, a oni će da nestanu, pa će da nestanu, jer će morati da nestanu i ne moraju svi na ovoj planeti da se spasu. To što se priča kao ostaće 2 milijarde, pa nek ostane 2 milijarde, ali nek bude 2 milijarde Božjih ljudi na zemlji. Svi koji nisu ljudi treba da idu, apsolutno. A verujte mi, što sam više u ovome i što sozercavam više, sve više razumem da ljudskom obliku tela nije čovjek, nisu svi ljudi, Bog nije svuda i takvi treba da odu i nemojte uopšte da se brinete i žalite, samo nek odlaze, Boži ljudi nek ostaju i Bog nek ostaje, pa koliko god da nas ostane, nek samo ostane ono na zemlji što je Božije i što je Bog u nama. Tako da bez straha molim i da, evo to bi se sad recimo, ova bi se priča dovezala na drugo pitanje. Jedna gospođa Zvezdana me je pitala
New Age tehnika i da li su u suprotnosti sa verom u Boga, jer slušajući puno mišljenja jedno za drugim, sa drugim ne ide. Ovako, kada je u pitanju duhovnost, tu nema mišljenje. Nema ti duhovnost, Bog nije na nivou mišljenja, na nivou filozofije, razmena filozofskih, dogmatskih nekih uverenja, predubeđenja, igramo se klikera mozgovima, mozgovim vijuga, moždanim vijugama igramo se klikera. Ne, to Bog nije klikeranje, Bog je delovanje. Ja lično, moj stav prema New Age-u i svemu ostalom se vidi u svim mojim vlogovima. Stavila sam i oca Peđu, Predraga, ja mislim, Peđa, on ima onako malo nekonvencionalan način, kao možda i ja na svoj način što govori, ali slušajte šta je ljudi suština. Ja u New Age-u nisam bila nikada. Ja jesam čitala da bih razumela. Proučavala sam vede, molila se njihovim molitvama da bi razumela, ali nikada nisam otišla ni od Hrista, ni od Bogorodice, ni od Svetog Duha, ni od Krsta. Kad sam išla tamo da proučavam, da razumevam, ja sam stalno, svakodnevno pozivala Hrista da je sa mnom i Bogorodice i da me slučajno ne puštaju. I ona priča kad sam izjavila pričam s polubogovima, da. Znači, ne na način kao ezoterik ili ti neki New Age tehničar, ne. Znači, onaj ko zna o čemu pričam, on će da zna, ne moram ništa da mu objašnjavam. Znači, ja nikada nisam bila u New Age-u da bi vam sad mogla reći jao, tamo je katastrofa, jer ja sam znala da je tamo katastrofa. A kako sam znala? Pa tako što sve što probam, ja prvo kad uzmem, ja počnem da osjećam šta je to. Znači, ja kada razgovaram sa vama, zapamtite sada evo, nijedna rečenica nije iz mene izašla, što nisam uzela u obzir sve vas. Ja vas ovdje osjećam nekad u stomaku, zavisi koji program radimo. Duša šta mi govori, vaša, moja, Bog u duši. Znači, uvek uzimam u obzir šta se duhovno dešava ispred mene, da li u situaciji, da li u čoveku ili slično. Kad god ne uzmem to u obzir, obično sam u problemima tog momenta. Tako da ja kad sam otišla na jogu prvi put, ja sam ušla i krenula da osjećam šta se to sa mnom dešava. Ono što se meni prvo nije svidelo i da sad razjasnimo za sva vremena i da nikad više ne moram ovo da kažem. Joga i svaka istočna religija, svaka istočna, dobar dan Kornelija, svaka istočna veština, borilačka veština, sve je vezano za svet njihovog duhovnog poimanja. Sve. To je rasa koja nije naša rasa. To je ona zmija i to je ona žaba. Kada bih radila jogu, oslobađalo se jako mnogo demona. Kada bih čitala njihove te stvari i ulazila da vidim gde me to oni vode tim finim, lepim rečima, zapravo odakle je došla ta duhovnost koju su oni napisali, koju su pretvorili u reči. Vodilo me je u demonska stanja, u demonski prostor, demonska suština. Ja ne kažem da su oni tako zli, pa to rade namerno. To su jednostavno oni, ali zato mi, ja sad govorim o hrišćanima, ja sam pravoslavka, ne mogu ljudi da pričam, nisam u islamu, nisam islamske veroispovesti. Vi koji ste islamske veroispovesti, slušajte vama. Znači, a zato mi, hrišćani, pravoslavni, mi, tu gde sam se ja rodila, ko sam ja, duhovno ko sam ja,
Ja sam videla da ja nisam iz tog sveta, to mene ne zanima na taj način. Ja sam rekla, ok, kako ja sad ovo da uradim, a da ne želim uopšte da se vezujem ni za tu filozofiju, ne interesuje me to. To je demonska stvar, kraj, amin. Ja sam instinktivno krenula da se molim Bogu. U smislu Bogorodice Djevo ili Isuse Hriste. I ja to radim u teretani. Ja to radim, masaža je najveće oslobađanje demona. Znači sad vi to da li razumete ili ne razumete, da li vi bili fizioterapeut, terapeut ili radili jogu, odmah da vam kažem, to je to, oslobađaju se energetski putevi, oslobađaju se demoni, oslobađaju se sve i svašta. I kud ćete s tim ako ne znate šta se duhovno dešava ili ako ne znate ko ste i koji je put vaš, ko je Bog, gdje je Bog, kako se on zove. Sve će da ostane u vama i to će vas da mulja kao onaj loto krug, one kuglice. Tako da sam, šta god da sam radila, čime god da sam se bavila, da li sam radila jogu u kući ili sportske vežbe u teretani ili sam masirala moje klijente, ja sam se uvijek u sebi Bogu molila od momenta kada sam to shvatila. Prije toga, kad nisam razumela šta je sveta molitva, ja sam uvijek nekako intuitivno osjećala da budem neki protočni kanal kroz koji sve odlazi negdje u Boga. Ali to je bilo kad sam bila mlada. Zato su uvijek mene moji klijenti koji su radili sa mnom kao fizioterapeutom, maserom, pitali, dobro Dijana, kako se ja osjećam posle tebe ovako, a posle drugih se osjećam onako. Naravno, ja nisam mogla svima da kažem da je to zbog molitava, da je to zbog mog duhovnog stanja, jer su u to vreme, znači, do pre par godina sam bija svima bila luda na pomisao, na izgovor bilo čega od ovog što ja vama pričam. Ja bi se nasmejala, nešto bih rekla ili ne znam, možda bi glupila neku glupost, zavisi kako me, ko me je pitao. Neko bih pokušala da objasnim, ali uvijek se završavalo, to je za njega too much. Tako da, svakako sam, ceo život sam ja ljudima delovala napadno, agresivno, zbog toga možda, zbog nekih mojih stavova i beskompromisnog nekog uslovno rečeno ponašanja, ali ovog momenta ja sam srećna sada, izdržala sam sve to i srećna sam sada što sam to izdržala i što mi je Bog dao tako da sam takva. Srećna sam ko sam. Eto, znači ja sam srećna ko sam i Bogu zato zahvalna. Da vidim sljedeća stvar, ja se nadam, znači da sam završila po pitanju New Age-a, znači ono što nije iz vaših krajeva, da se razumemo. E da, što se tiče, znate, još ću nešto da kažem, pošto ja znam da mene gleda dosta ljudi koji su razni koučevi, ovakvi ili onakvi, i meni onako malo nekad neprijatno ako ih prozovem, ako ja nešto kažem, prozvaću ih, ali vidite sad, na 19. vlogu mi je bilo malo neprijatno da ih prozovem, a sad me baš onako, da ne upotrebujem neku grozniju riječ, a sad ću reći zašto. Sjetila sam se nekakvog arhangela ili anđela, ne znam šta je on, neki metatron. Ja ću reći neki metatron. Ovo se odnosi na sve ljude koji su završavali koje kakve anđelske kurseve, budalaštine. Znači, taj metatron o kojem se govori, priča, navodni, to je neki bre vanzemaljski, ne znam šta je ono. Ja kad god sam pogledala i pitala Boga ko je bre ovaj metatron, znači taj neki vanzemaljski, ne znam šta je, veštački neki vanzemaljski, kakav crni arhanđelo, anđeo, ne znam. Držite se ljudi, znači ako je hrišćanstvo pomenulo 7 osnovnih arhangela,
Ako je Kur'an pomenuo istih sedam arhangela, pa čekaj bre, došao nam neki Amerikanac tamo da nas uči koliko anđela, arhanđela. Znate, kad čujem ove iz astrologije kako dobro znaju, a prozvaću ih, a znate vi dobro ko se bavi, čija škola se bavi astrologijom i čija škola lepi nekakve životinske vodiče i nekakve anđele, imaju anđela da ni crkva, ni jedna religija ne zna koliko anđela ima, ko što oni znaju koliko anđela. Znaju i kako su gaće ti anđeli obukli. Do te mere znaju njihova imena da sam ja ponekad začuđena ljudskoj gluposti, besvesti, idiotskom ponašanju do te mere da se usudi da bez grama svesti, pogotovo duhovne svesti, se razmeće do te mere. Ljubim ja tebe. A da li da kažem, ali niste glupi? Znate vi koja je to škola, koje su to škole? Po pitanju proziva Reiki, znači sad te astro prelazim na Reiki, odmah da vam kažem. NLP, Reiki, mindseteri, budalaštine, to su njihovi instruktori, su moji bili klijenti, da vi znate koliko ti ljudi ne mogu da se sastave s mozgovima, da znate gdje se oni nalaze. Vi ne biste vjerovali, nego ćutim. Zašto ćutim? Pa imam razlog, duhovni mi je razlog što ćutim, ali valjda ste dovoljno pametni gledajući me i slušajući šta govorim, da pročitajte nešto i među redom, između redova. Pročitajte ono što nisam rekao. A do te mere sam vam sad dala informacija da ne možete zamisliti. E da, sad ću javno prozvati jednu ogromnu sektu, a to je Atma. Znači, Hrvatska je puna svega i svačega. To vidim što se tiče naš ljudi sa kojima radim. Atma HR. Ja vam govorim iz iskustva, ne iz nekog napada ličnog ili ne, iz iskustva, i mogu to reći. Atma HR je takva navlakuša, prevara, jedna sekta, jedna, ja ne znam šta je, gospođa crvena koja se slika tamo, zove se Iris, nekad je bio njen dečko, izgleda Saša Momić, sad je neki drugi izgleda s njom. Ona se prodavala za velikog maga, uzimali su veoma veliki novac i znam to zato što su neke naše ljude odvukli u te budalaštine šamanske, ma mislim idiotske. Ja sam imala pre par godina susret sa njima, duhovni, i meni nisu mogli uraditi ono što drugima rade i što su radili. Tražili su mi da se prestane moliti svetim molitvama, tražili su, jer ne mogu, kaže, doći do moje duše, tražili su mi da prestanem da se pričešćujem, da prestanem postiti, tražili su mi da se, sve živo su mi tražili, jer kaže, ne mogu nikako da mi dušu ščepaju, da je reprogramiraju, ne mogu nikako da mi dušu kao očiste. Kaže, ne daju im, ne daju im Bogorodica, ne daju, kaže, Bogorodica je loša i sve toče našta, molite, to je sve katastrofa, to je užas. Znači, to je Atma. Atma, onu koju svi vi pratite, HR Atma. Znači, zašto vam pričam? Očito da imam sad snage da pričam. I inače, Hrvatska, sve što je negde zvanično iz Srbije proterano,
našlo je svoje mesto zvanično na teritoriji Hrvata. Bogu hvala što je naša crkva pravoslavna srpska takva kakva je i dalje. Neka je Bogu hvala za sve. Da i takve kakvi su popove, bitno je da nas ima ko. Bitno je da se u našim hramovima moli sveta molitva, da se pričešćujemo, da imamo post, da imamo pričest svakonedeljni, non-stopni. I Bogu hvala, zapamtite što sam vam sad rekla. Hvala Simona. Hvala. Znači, Bogu hvala za svakog našeg sveštenika, nekakav kakav god je. Ja vam sad to kažem, koji sam najveći kritičar toga i sveštenstva. Bogu hvala. Neka, samo neka hvala Bogu za sva sveta mesta. Inače, ja s vama ne bi ni mogla da se borim da mi nije toga. Zapravo, ne s vama, nego sa tamnima na ovakav način, jer ljudi moji, dragi, voljeni, ovdje me razumite. Bez Boga ne možemo ništa da iznesemo, ne možemo reč da izgovorimo, ne možemo da stojimo. Bez Boga ne možemo iza svoje suštine da stanemo. Ni za čega, ništa ne možemo da damo bez Boga. I Bogu hvala, hvala što postoji svetinja. Naša svetinja. Znači, ja sad govorim, verujte mi, prvi put sam toliko ne samo srećna. Ja to delim sa svima, to znaju svi i Hrvati i muslimani s kojima radim, sve konfesije, nacionalnosti s kojima radim, svi znaju da ja to delim s njima. Ali ja sad govorim mojim Srbima da uđu u skrušenja, da budu srećni i zahvalni Bogu ko su, šta su, gde su. I zaista naša snaga duhovna sada je takva da možemo svima da pomažemo i trebamo i da damo duhovno s Božijim blagoslovom i Božijom voljom. Ne bez toga, ne bez toga. Jer i onaj kome damo, ako nije s Božijim blagoslovom i Božijom voljom, neće primiti dobro od nas, neće primiti dobro. A sad je bitno da se, evo kaže Marina, Bogu hvala na svemu, tako, sad je bitno da se svi, da se Bogu zahvaljujemo, bukvalno, da Boga primamo i da jedni druge pomažemo i dižemo. Ko neće, neće odvolje i volja je njegova. Ne potpadate grehu toga ili odgovornosti toga. Ko hoće, dobro došao, dobro mi došao, dobro s Bogom došao i dobro s Bogom pošao i bio s Bogom. I ono što radim sa vama u onom malom videu, samo koji nisam postavila na YouTube, sam rekla, ej ljudi, nisam vračara gatara, ne bacam karte, ne bacam, ne proričem sudbine, niti vaša zdravstvena stanje, i tako me to ne zanima. Ja sam tu da pomognem i sebi i vama, da stojimo nogama Bogom na zemlji i da smo uzemljeni u jezgreni Bogom u Božijoj suštini i da naši preci su zajedno s nama, s našim molitvama u Božijoj i volji i zaštiti i suštini i molitvi na nebu i na zemlji gdje god da su i naši potomci isto i ovi koji su sad rođeni i koji tek treba da dođu. I ne interesuje me nikakva proricanja, zato nemojte uopšte da mi se javljate. Ako vi želite da ja vama nešto proreknem ili da vam za dva sata kao sredim život, nemojte mi se javiti uopšte, znači neću vam... primijetili ste, ja sam prema svima ljubazna u inboxu jer treniram da budem ljubazna. Ali verujte mi, mnogi su zaslužili stvarno šamarčinu. Ozbiljna sam. Znači, ja sam u inboxu ljubazna jer treniram. Zapamtite što sam sad rekla. Sebe treniram,
treniram tog svog ada da Bogu dam. Ali nisu zaslužili. Oni koji ima tu, Bogu hvala, ne dopire do mene mnogo bolesnika, ali ono, varijanta, čao, kako si, šta radiš, to blokiram sve. To muški svet, bolje da mi se ne javlja, znači to blok ide momentalni blok. One perverznjake koji se kriju iza slika, devojčica i baba, to ide momentalno blok. Ja nemam problema, ni, nemam nameru da imam problema, duhovno niskim, ani fizički. Zato vas ja sve volim što u grupama moj profil i grupa intuitivni holistički terapeut gde sad držim ovaj live i gde me vi vidite, volim što smo svi mirni. Imamo mi svoje ludorije momente, ali ja vidim da u ovoj grupi, na mojim društvenim mrežama su poruke ljubavne, ljubav. Vi samo komentarišete ljubav. Kome se nešto ne svidi, on mi napiše, ali u inbox, ali verujte mi, nisam do sad nešto ni imala. Imala sam par njih koji su ispod YouTube-a napisali neke budalaštine, samo sam jednog ostavila, ovo dvoje sam izbrisala, nema potrebe, znači ne interesuje me niko ko ne kapira, ne razume. Ja sam ovde samo za one koje razume, za one ljude koji znaju, koji dušom osjećaju šta pričam i šta predajem i šta želim i kud želim i koga želim. Tako da, ajmo da vidimo ko je sledeći. Evo ga, kaže vrađbine, joj, koliko pitanja imate za vrađbine i magije, majko moja mila, kako ste vi meni divni i slatki. Znači, ljudi, ovako, neću reći nema vrađbe, ima svega i svačega, ali danas je, moram sam da poračitam ovo. Ako rođeno dete ide putem tame, narkomanija konkretno, i ne možemo ga pustiti i molimo se i vjerujemo, ali ništa se ne menja, kako ne pokleknuti? Lepo. Znači, čim se ništa ne menja, znači da nešto u molitvama ne valja ili sozercanjima ili razumevanjima. Drugo, znate kako, ovo je pitanje mi je postavila jedna žena koja je tako haotično mi pisala u 12 noću. Vidite, čovek koji piše u 12 noću na način na koji je ona pisala, šta ja trebam da zaključim? Prvo, to je osnovna nekultura. Na taj način. Okej, okay, ajde, da nisam ja bila budna, ne bi ja tu poruku videla, nema veze. Međutim, otprilike ni dobar dan, ni doviđenja, ništa i ono kao, ja, on se vakcinisao, ima 30 godina, šta ću ja sad? Pa to si trebala da razmišljaš o tome kad si imala 20-30 godina, kad si pravila dvoje dete, kad si ga odgajala, kad si se sa svojim mužem svađala, šta ćeš ti kad on ima 30 godina? Znači, ja sam o mnogim stvarima razmišljala još sa 19 godina, ali i o stvarima koje sam previdela, kao i mnogi od vas što su prevideli, skrušiš se u jezgro zemlje, ćutiš, spaljuješ sve demone i gledaš gde si kriv i odgovoran, gde si dužan. Znači, naša deca su ogledala naša. Kad su već deca velika, znači, imam ja mnogo klijenata s kojima radim koji imaju decu narkomane. Ej, nema, svako ima svoj izbor. Znači, da li će mi se dete vakcinisati ili ne, da li će imati, deliti sa mnom mišljenje ili ne, odgovorna sam ja od momenta kad sam ga napravila pa podizala. Znači, moje dete deli, znači, krucijalna mišljenja po pitanju i vakcine i narkomanije i ostalih stvari, deli mišljenje sa mnom i ima moj stav. Ali vidite, moje dete ima celu lepezu potpuno različitog mišljenja od mene. Ja sam rekla, ok, to je, moram da ga pustim da je individua.
To, Dijana, da se tebi sviđa ili se ne sviđa, to je tvoja stvar. On ima pravo da se ostvari na ovom svetu kako hoće i kako poželi. Tamo gde sam god ja pogrešila, nećemo se ukačiti, nećemo se sporazumeti nikada. Zato ja trebam da svoje vijuge u glavi svojoj presaberem po milion puta, očistim, prispitam. Znači, to nisu male stvari, narkomanija i sve ostalo, to nisu male stvari koje mogu da se očiste jednom molitvom ili ne znam, prvo, to je korenje. Znači, korenje naše, korenje tog deteta, život naš s njegovim ocem, odnosi, znači, to je katastrofa. Tako da, nisu to tako, mi gledamo samo onu trešnju na šlagu. Eh, da je trešnja. Trešnja dolazi kad se sve poklopi, pa onda trešnja. I nije poenta trešnje da mi čistimo trešnju. Idi u ad svoj, ne očajavaj, dole se moli i sagorevaj. I nema, Bogu predaj sve, nema ti tu šta više da razmišljaš, što si uradio, kako si, odakle si, to je slika današnja, da li našeg sveta, deteta ili svega. Što pre prihvatimo to, to ćemo se pre s tim suočiti i završiti. Tako da svako ima pravo izbora, pa kako god. Znači, sve što radite preko volje ili sile ili mogućnosti Boga u sebi, jer mi Boga sebi dajemo nekad na klikere, znači na mrvice, otprilike. Bog mi treba ovih 10 metara, narednih, ovo Bože ne moraš, ovo ću ja sama, ovde mi je super, tu te ne trebam, onda Bože ovih 15 km bi mogao preći sa mnom, e Bože, e ovde stvarno smaraš me bre, mnogo si tih svojih zakona stavio, daj molim te, ajde pusti me, hoću da i ja živim malo. I onda tako radimo dok nam se ne smuši, onda ja kuku, daj mi Bože, Bože. Itada, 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 da. Znači, jel hoće da bude narkoman, pusti čoveka da bude narkoman, dok mu se ne smuči. Šta sad, idi svoju dušu spašavaj. Znači, tako sam ja sa mojim detetom. Znači, ljudi, alo, svima bre moramo dati slobodu volje, ajde smirite se. Znači, ako si nekom roditelj, to ne znači da imaš pravo da vladaš nad njih. Pa Bog ne vlada nad nama, nego nam je dao slobodu izbora da mu priđemo. Pa zašto ti misliš da ti moraš da očistiš tamo nešto ili da moraš da ga usmeriš kako si ti zamislio da njemu treba? Ne mora ništa. Pusti ga. Možda će se pre tako isceliti, možda će pre tako iz toga otići. Hvala, kaže. Hvala, kaže, koliko si jednostavna i divna, u biti jako puno kažeš. Ko želi čuti, hvala ti, sad ću, hvala ti, i ovo mi je šlagort za nešto, moram za vrađbine ove da vam kažem, znači ljudi, pustite vrađbine više, ne petljajte se, ok, vrađbine postoje magija, ali zapamtite, niko vama vrađbinu ne može nakačiti ako vi unutar sebe nemate tamu na koju je lepite. Drugo, našla sam pogotovo u promotivnim radionicama dok sam radila, jer vas je bilo jako mnogo. Svi koji se najviše drže tih vrađbina, oni najviše sebi vraćaju mozgom. Znači, vi takve sebi vrađbine uvraćate mozgom. Da to ne bi ni prvoklasna vraćara mogla da uradi. Vama magovi ne trebaju, vi ste savršeni magovi sebi. Šta mi sebi napravimo? Mag samo može da kaže, kako se ovog nisam setio, pa ja njemu ni ne trebam, on bolje radi posao od mene za sebe. Tako da što više pridajete značaja tome, to će sve više da raste i budite sigurni nećete ga očistiti. Onda, ćao Milki. Sledeća stvar oko vrađbina jeste da zapamtite
Mnogo vrađbina nosimo kroz svoj DNK, jer su nam babe i mame i joj, vraćali su. Pa kletve, pa kuće ti veća vrađbina kad te prokunete. Brate, koliko su samo naši stari kleli, ja se samo sećam iz mog vremena dok sam bila mala. Zamislite, pa salivanje strave, pa salivanje ovog, pa salivanje onog. Pa idi baci ovo niz rijeku, niz ovo, ojme mene. Pa vi mislite, i šta će vam, ne treba vama niko da uvraća nas sada. Mi smo uvraćani još iz onog ada. Zato idite u ad dole. Skrušite se i spustite se. Ne očajavajte, samo molitva sveta. I sve vrađbine odaše. Bog uze sve. Ne postoji satana koja je jača od Boga. Ne postoji vrađbina koja je jača od Boga. Ne postoji strah koji je jači od Boga. Ne postoji ništa jače od Boga. Ali da bi Bog u vama bio najjači i jači od svega, vi morate da pustite ovdje Boga, da živite Boga, osjećate Boga, pričate Boga, čitate Boga, da mislite na Boga i o Bogu. I da se razapete u sebi, raspnete u sebi. Znači, pre neki dan sam pitala jednu moju divnu klijentkinju. Ja kažem, a šta bi ti to najviše volila? Ona kaže, ja bi volila da budem life coach. Ja kažem, dobra. A kako ćeš biti life coach ako ne možeš sebi da pomogneš? I drugo, da li si spremna da se popriješ na krst? I ona je stala. Life coacha nema bez krsta. Kako se taj krst zove kod muslimana, ja ne znam. Jer se stvarno ne bavim islamom. Da se bavim, ja bi sad rekla tim ljudima, ali on je musliman koji se bavi svojim islamom, neka nađe šta u Kuranu, u veri njihovoj, znači krst taj. Znači, dok se ne popneš i ne razapneš na krst, nema life coacha, ni u svom životu, ni sebi, nisi ništa. Dok ne isklečiš dole, znate koliko ja puta preklečim 24 sata za ovaj moj live? Yeah. A ljudi misle, life coach je daj napravim frizuru, nasmijem se i kaže, ja, znate kako sam divno, ja, tu. Ali ona kaže, ja, bokinje, moje kraljice, moje ja. To sam rekla, bre, to nije life coach, to je kloven, to je idiot. Znači, meni je to idiot. Iskreno da budem. Tako da, ako hoćete da budete life coachevi tog tipa, samo izvolite, tržište prepuno. Što se budete više kreveljili, to ćete možda vi više, ne znam, imati čega. Ludila u glavi ćete sigurno imati više. Boga, nisam baš sigurna da ćete imati, ali vi probajte. Samo da znate, znači life coach, to je taj kleči dole u adu, klekni sine, ne izlazi iz njega. I sagoreva i što želiš i što ne želiš i što hoćeš i što nećeš. E onda kad izađeš, nakrst sebe, razapni i reci Bože uzmi me. Evo ja više snage nemam da se borim ni za sebe, samo me uzmi Bože. E to je life coach, ko će taj life coach da uzme slobodno, a ne idem da se banjam, ne znam, tamo gdje, kerevelim se, kezim se i glumim kako imam uspjeh. Imaš uspjeh, imaš. Da vidim, kaže, hvala, hvala Rado, kaže, dobro. Jedna me je kritikovala, gospođe, prošli live što sam čitala vaše pohvale. I što sam vam se zahvaljivala, u stvari kritikovala me zato što nisam htjela odmah da joj odgovorim na jedno pitanje na koje ona htjela, na način na koje je ona htjela. I onda mi je napisala u mailu, jedan veliki mail gdje je rekla da sam ja u prelesti zapravo, da sam ja ovo, da sam ono. I samo sam je rekla, dobro, draga gospođa, ako vi mislite da sam u prelesti, ja vas ljubavno molim, isključite se sa svih mojih društvenih mreža i nemojte trošiti svoje
vrijeme da mi pišete ovako dugačke mailove, znači samo idite. Tako da rado hvala. Rada je rekla da sam super, da sam sve lijepo objasnila im i blagoslov za mene. Hvala Rado i blagoslov na svima vama. Znači, jesam li, nadam se da sam, stvarno napišite mi da li sam nešto propustila još da objasnim oko ovoga. A sad ću sa tih vrađbina da pređem na ono što mi je malo pre Kornelija rekla. Kaže, Marina, postavi Boga na prvo mesto, da samo Boga, ispred sebe Boga i za njegovim stopama. Ljudi, samo možemo tako. Da, i evo kaže Nena, živa istina viđena u strahu od magije crne. Znači, mi mnogo više magijašimo tako što se bojimo magije nego što verujemo u Boga. To je poenta. Znači, da li je moguće da je naš strah od korone, od magije, imate, ja to kažem u mojim radionicama, imate onu našu poslovicu, boj se ovna na kraju, boj se i govna. Znači, sve veći primat zauzima u našem životu nego Bog. Znači, bojim se od magije, bojim se od korone, bojim se od vakcine, bojim se od ovog, bojim se od onog, bojim se od ovog, bojim se. Pa čoveče, kad se toliko bojiš, to znači da Bog ne postoji u tvom životu. Uopšte ne postoji u tvom životu. Zato se i bojiš. Da vidim samo zagrljaj takođe. Da vidim samo. Kaže, kaže ovako jedna, kaže, nije Atma, već su preko Atme objavljivali svoje tekstove, drugačije se zove njihova sekta. Da, zove se sekta Etarijanci. Tako je. Atma portal im je odavno izbacio iz kruga saradnje i saradnika, jel? E, pa super ako je tako. Znači, to su Etarijanci. Verovatno pukla tikva između tog Saše i te Iris. Pošto ima, vidim, novog dečka, pa je zato, su se i raspali u sebi. Evo, kaže jedna Maja, bravo, nikad mi ta priča o vodičima, životinskim vodičima nije bila normalna. Pa gde je bre normalna životinski vodiči, o čemu pričate? Mi kao ljudi imamo sve aspekte Božije u sebi. Ali čekaj bre, je moj vodič Bog ili mi je životinja vodič? Jeste da se ja ponašam nekad kao životinja, ali to ne znači da mi treba životinja biti vodič. Znači, vodič je Bog. Ok, znam, razumem ja na šta šamanizam ide, ali ni šamanizam nije, to vreme je pluskvamperfektno. Sad je neko novo Božije, čiste Božije vede. Znači, ne indijske demonizovane. Vede, ljudi, znači isto da mi znamo koje drvo sme da se posadi, što rekao gospodin Izano Nikolić, pored kuće, koje ne sme. Mislim, ne treba. Onda, kad šta raste, kako, kad upotrebiti to, kad pojesti u koje doba godišnje to voće, kad sazreva, kad znam da se jabuke ne trebaju jesti pre, ja ću vas lagati, 19. augusta, čini mi se, zato što tada ne može organizam niti one, ali to su one autohtone jabuke, a ne modifikovane jabuke. Zato što one tada ne mogu nama da ugrade dovoljnu Božju informaciju iz sebe. Znači, nisu zrele dovoljno da ta informacija, zapravo da je mi primimo te informacije. Nismo kosmički, božanski iznutra, mi organski pripremljeni. Tek posle 19. može. Ista priča je sa žitom. U žitu pšeničnom, zato nije slučajno hleb naš nasušnji. To sam pričala u mom vlogu, da li je četvrti vlog ili peti, peti možda, peti. Tamo je sva Božja informacija, znači, spuštena. Tako da, to su te vede, znači, vede, prave vede su istinski Božji zakon funkcionisanja prirode, a ne idi mi dođi mi s polubožanstvima, koje kakvim anđelima,
vanzemaljcima i odmah da znate, znači sve što dolazi sa zapada, što je došlo, a o tome je recimo juče pričao i otac Peđa, znači sve što sam proverila sa zapada, što je došlo, sve ljudi nakačeno na vanzemaljce koji su veštačka inteligencija. Pa vi sad vidite, hoćete li vi navodno da se vozikate i vodate sa nekakvim anđelima i arhanđelima koje su zapadnjaci doneli i pozivate se na, Bože moj, pamet Ekarta Tola, kad ga pogledate duhovno, ne daj Bože da vidite šta je nakačeno na Ekarta Tola. A vi nastavite, što se mene tiče, vi samoga čitajte. E sad ću vam doneti jednu knjigu. Sačekajte. Između ostalog, e ova knjiga, vidite, ovo. Traži, dobit ćeš, Ester, Abrahamovo učenje i ona gospođica plava koja to učenje naširoko i nadugačko predaje. Vidite, ja sam kad sam to kupila da vidim šta je to Abrahamovo učenje. Znači, ja sam uspjela ljudi da pročitam, evo možda 3 desetak listova. Ne može, to je, ne da je veštak. Znači veštak, to je vanzemaljsko veštačko, veštačka inteligencija predala. I nisam znala šta da radim s ovom knjigom, da li da je bacam u kontejner ili da je ostavljam. I onda sam ovako napisala ovdje jednu posvetu bilo kome, pa čak i mom detetu ili bilo kome da zna. Evo šta sam napisala. Kaže, svako ko bude čitao ovu knjigu, potrebno je jako da pazi šta uzima iz nje, jer su informacije vezane za energije koje nisu Božije. Gde god piše izvor, pročitajte vi, Bog, jer to nije Bog. Znači, izvor, to nije Bog. Znači, izvor, ko zna čega je to izvor? Jer niste sigurni da se iza ovih riječi krije Bog i šifra Boga. Osjećajte dostojnost tačnosti Boga u tekstu. Evo, ja sam ovo napisala jer ne znam šta s njom da radim, a kupila sam je, nek stoji za neki primjer na mojoj polici i onda sam razmišljala, ja čovječe, a šta ako dete mi uzme ili neko? I onda sam napisala sve ovo, a uspjela sam samo da pročitam desetak. Evo, ovo sam pročitala, ma nema 20, 30 stranica i nema. Znači, ovo je katastrofa. Znači, svako ko hoće sebi ispira mozak onom Bučevićkom, Anom Bučević i Abrahamovim učenjima, slobodno izvolite, ispirajte do Vorteksa. Znači, ispraćete svim mogućim i nemogućim veštačkim energijama. Kaže, ja se ježim od te knjige, Bože sačuvaj, tako je. I nije mi jasno kako neko veruje Bučevićki i sličnima. Pa tako, kako im vole da je privlače pare. Znači, kad čujem ono, zakon privlačnosti, zakon privlačnosti, jao, šta privlačimo, znate li možda? Znači, aj neću, evo, ja se sad kreveljim i to je demonsko, znači, zato što se izrugujem i onda se borim s njihovim demonima. Znači, neću da se borim, ne zanima me, ali da znate, znači, ta kreveljenja zakona privlačnosti, molim vas, to je privlačiš ono što jesi unutra i zapamti. Nećeš privući ništa što nisi i to zapamti. Koliko imaš Boga unutra, toliko ćeš ga privući, a gluposti i sranja koja privlačimo je isto mogu nam služiti kao ogledalo šta smo videli da čistimo. E, sada me podsjeća da pređem na onu suštinu jednu kad mi je jedna gospođa rekla, kao mnogo toga si rekla, tako jednostavno govorim, a mnogo toga sam rekla. Pre neki dan sam bila na jednom skupu, da kažem, otišla sam, živo me interesovalo, radi se o ljudima koji su prisutni jako na društvenim mrežama, u stvari na YouTube kanalima, koji se onako bučno pričaju, navodno uče narod, čemu, svačemu nečemu, a u suštini niko od njih to ne živi. Znači, na društvenim mrežama
vam pričaju o deci, ljudi koji decu nemaju. O Hristu i Bogu vam pričaju ljudi koji u crkvi nisu i Bogu se, Hristu Bogu ni Gospodu Bogu se ne mole, nego nekakvom stvo, ne znam šta, ni ja ne znam još uvijek, ne znam čemu se mole, znam samo šta vidim iz njih da jeste, a to nije Božije. I odem ja pre neki dan na jedan takav skup, zahvalna sam, hvala što sam pozvana od mog jednog prijatelja, i odem da vidim stvarno šta je suština. Poenta je bila da smo sedeli tamo 3 sata, osjećala sam se kao zarobljenik i zatočenik govornika. Sat vremena je imalo smisla, onako da to je informacija, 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 čista informacija, informacija. Srčana čakra nigde otvorena. Nema razmene, duša nigde ne daje, samo kao informacija, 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 informacija. Ja sam se na kraju smorila. Vidite, svaka tva informacija je bila stvarno odlična, mislim, dobra, jasna, odlična. To je kao Google. Uđemo u Google, inače ćete primetiti. Kad odete na YouTube i vidite te koji pune kanale i preglede kanala. Samo pogledajte posljednjih godinu dana šta pričaju. Oni vrte 3 iste rečenice. Zapravo, ništa ne sozrcaju jer u Bogu ni nisu. Sve informacije skidaju sa interneta i sa stranih sajtova. I znači oni samo muljaju i daju nama nešto što je ižvakano. Znači žvaću što je neko već žvakao, pa pljuno, pa oni su tu povraćku ispljuvak uzeli, pa oni žvaću, pa sad pljunu nama i sad mi trebamo biti mazga, stoka, ne znam šta. Trebamo biti, šta mi trebamo biti da mi to uzmemo i da to isto mi žvaćemo i kao kako je pametan. U stvari čovjek nije pametan. On je samo tikva mehanizma i taj mehanizam je sve veći i veći portal straha i demonskoga što nam se predaje, a on tamo govori zapravo kako on nas upozorava, čuva nas protiv tame. I kad vidite da ljudi posljednja 3 intervjua pričaju isto svuda, gasite, taj nije istina, taj nije suština, taj je samo demon koji upija naš strah, portal, znači on je portal toga što ne Boga, znači ne Boga. I kad vama tako neko daje informacije, informacije koje su suvoparne, Google informacije, bez obzira što stoji istraživanje, nije bitno, a da vi se već ono smarate, smorite, ja sam na posle sat vremena se osjećala kao taoc koji je morao iz poštovanja da sedi. Ja sam samo čekala kad će završiti. 3 sata on pričao i pričao i pričao i ljudi moji. On je samo pričao o Bogu, o Hristu, o ovom, onom, o ljudi. Ja sam se smorila i sam rekla hoće li prestati. E to kad se desi ljudi, to kad imate takvog sagovornika ili govornika, to znači da nije Božja energija prošla. To jeste informacija. To jeste možda informaciona istina, ali ne dolazi od izvora Boga, ne dolazi kroz Boga, nije Bogom. Znači nije ona duša nije se sastavila Bogom s drugim dušama. I svaka ta informacija, taj čovjek koji je završio, Bogu hvala, ja znam o čemu pričam, pa mogu da se sastavim. Ali evo, posle 3 sata njegovog govora, ja ne znam da li ću vam 3 rečenice njegove izdvojiti šta je rekao, otišla sam smorena, ubijena, udavljena, iscrpljena, osjećala sam se kao da sam silovana.
I pitala sam mog saputnika koji me doveo tamo, dobro, jesi ti išta duhovno razumeo što je on rekao? Kažem, pa on je pametan. Ja kažem, dobro, jel jesi duhovno ti razumeo i primenio išta ovo? Pa ne znam. Ja kažem, jesi li ili nisi? Pa nisam. Dobro, i ja sam juče sela s njim, za 3 minuta sam duhovno spustila sve ono što ko čoveka što je ovaj duho pričao 3 sata. Tako da, ljudi, duša vaša, Bog, osmeh, evo smeje se nekom, jel se to nekom duša mnogo smeje, baš osetim. Znači, poenta priče je da ja, vi vidite da ja pričam izuzetno prosto, jednostavno, mislim, ništa specijalno. Ali meni nije bitno da vi od mene čujete pompezna, informaciona polja, ne znam, da vam prenosim ja pompezni, ne znam šta, doktorat, da vam pričam koliko sam pompezno, informaciono pametna, jer ja znam da od toga vaša duša nema ništa, a nema ni moja. Moja duša i vaša duša ima od toga samo od toga što mi stvarno imamo u ovom komuniciranju, u ovom razgovaranju. Iako ja držim live i ne vidim vas, osjećam vas, ja komuniciram sa vama. Šta sad? Samo se da pročitam. Kaže Milka, ja sam se toliko bila navukla na ova nova sotonska predavanja i gluposti. Bogu hvala, sada sam na pravom putu. Hvala ti, Dijana, sve si u pravu. Hvala, Mico. Ima ovdje jedan je gospodin ušao. Ne znam da li se još zadržao. On voli te muljanje, vidim ga, voli te intelektualne muljavine. Pa ne znam šta da mu kažem. Da vidim ko je. Ja se smijem, e, hvala. Kaže, ja se smijem, Dijana, konkretna si, hvala ti. Pa hvala. Hvala i vama. Ne znam, ajde sad ću da vidim, samo da se podsjetim da li sam još nešto. Jesam sigurno nešto zaboravila. E, kaže, evo ga, joj, to je jedno pitanje, da, ima još 2 pitanja od Svetlane i Simone. Simona, kaže, kako da pomognem prijateljici kojoj je poginuo 4-godišnji sin, koja je očajna? Objasnite malo, volela bih još jednu kratku meditaciju uzemljenja. Znači, evo, meditaciju uzemljenja sam rekla na početku, mislim, meditacija, nije to meditacija, molitva, ali umno, to je više umno razumijevanje šta radiš i kako radiš. Nećemo je zvati meditiranje. A što se tiče ovih stvari kada ljudi, imala sam priliku da radim sa ljudima koji su izgubili svoje, mislim nisu izgubili, pardon, pogrešna reč, kojima su voljeni otišli na nebo. Konkretno Simona, kod tvoje prijateljice, ono što mi je došlo i kada sam ovu tvoju poruku primila jeste da pustiš majku zaista da tuguje Božije. Znači, da tuguje Božije. I da tvoja molitva za nju bude tvoja duša, ljubavna, sveća, upaljena i detetu i njoj i njenom detetu i njoj. Pogotovo u ovim momentima njoj i ja kad god sam bila u takvim situacijama, ja sam se Bogu molila da da ljubavi i snage tim roditeljima, znači da izdrže tako nešto, jer moj tata je poginuo sa njegovih 28 godina i moja je baka to preživela i meni je jasno, svi ćemo da budemo živi i svi ćemo preživeti. Bitno je da smo sa Bogom.
i da nas ljubav ljudi podržava. Kao što ja osjećam da mene duša mog voljenog bića, voljenog čoveka, voljenog podržava. Nekad je to moja mama, nekad je to neko koga sam ja jako u životu volela i volim ga i dan danas. Znači, drugo, tu je Bog uvek, tu je naš anđeo čuvar, nekad tu su moji zmajići, ljubav moja od mog zmaja. Tako da uvek ima, znači to je Simona, više tebi sada neka škola da puštaš Boga, volja Boga, da se razume. Nekako sam i ja kroz to razumevanje prolazila i kalila sebe, jer i ja imam dete. Bog vrlo dobro zna, moje dete nije moje dete, nego je Božije dete. I ja nemam prava da zadržavam nikoga, pa ni da Bogu oduzimam njegovog sina, ako to Bog hoće i želi, i ako njegov sin i duša njegovog sina Bogu treba. Okej, znam kroz šta bi prošla ili kolika je ta tuga u nama prosto Božija, ali negde moramo da gledamo i da ta tuga ima smisla i da bude Božija, jer tuga može da bude i demonska. Znači, kad pređe granica, postaje demonska. Zato što tuga koja nije sa odobravanjem te Božije volje, zapravo odobravanjem Božijih promisli, Božije vizije, onda je ona sukob sa Bogom, onda je kontrola nad Božijim stanjima, a onda je to momentalni pad. Tako da, Simona, ovo je više tebi izazovno da ti u svojoj duši prihvatiš da je volja Boga i da je ljubav i da mi nismo vlasnici ni naših rođenih, znači naše dece, jesmo ih rodene, ali mi nismo njihovi vlasnici. Jedini vlasnik svega, pa i mi sami smo, je Bog. Sve je Božije, sve od Boga. Tako da okej je da postoji tuga uz prihvatanje Boga i Božije ih promisli, jer neke duše su došle zaista da budu ovde sa nama zbog nekih razloga, nebitno da li je vrlo kratko, ali toliko su ostavile traga. I one, znate, kad kažete, je, izvini, ali ja moram da idem sada, e, to je to. On mora da ide sada zato što je i sebi gore u evoluciji i Bogu je potreban, a zbog sebe samog je Bogu potreban. Tako da, eto to, i kad to razumemo, onda ostaje samo sloboda iznutra, ljubav i bez briga ostaje sveća upaljena, molitva i saosećaj iz nas Boga sa tim našim divnim ljudima, znači bićima, znači tim voljenima našima. Tako da više će pomoći tvojoj prijateljici ako ti budeš shvatila i razumela, jer će onda ona kroz tebe duhom Boga da razumeva i da otpušta i da pušta i da dozvoljava Bogu da bude njegova volja i da tako prihvata Bogom odlazak svog deteta, što je jedino što je zdravo. Znači, ako Bogom prihvatamo sve što se događa. E, ima još Svetlana. Ona mi je napisala šta mi i kako gubimo svaki dan, jer ne zastanemo, ne slušamo svoje srce, to jest dušu, ne osluškujemo, nego trčimo sa gomilom reči, bacajući ih tako olako, ne čujemo, ne slušamo šta drugi kažu, jurimo umjesto da stanemo i polako oslušnemo. E, pa divno, evo,
ovo sa ovim, da kažem, pitanjem bih i završila možda live, a u stvari sam i počela ovaj live sa ovim pitanjem, ani ne znajući. Znači, nije to da postoji vreme, ljudi, kad moramo da trčimo, postoji vreme kad moramo da stajemo. Ovaj live sam i počela sa rečima i suštinama. Ja bi sad samo tako rado ćutala, a zato što sam u svojim suštinama i tim Božijim i ad moj sagorevam sada i tada zaista su potrebna ta Božija ćutanja, ta tihovanja i tad navodno nema misli, navodno, ali uvek ima Boga. Znači, tako da postoji vreme kada trčimo, postoji vreme kada stajemo. I kada trčimo, to jest sprintamo, i kada zastajemo, kako ćemo znati kad je to i kako ćemo znati šta u tim momentima bilo jedno, bilo drugo da radimo, jeste da 24 sata budemo u Bogu, u sebi. Prisutni u sebi, zapravo u svojoj duši, uboženi, ujezgreni, uzemljeni i samo da slušamo. I kad nam kaže Bog potrči, mi ćemo potrčati i kad nam kaže Bog sad insistiraj, sad traži, tad ćemo to da uradimo. Kad nam kaže Bog stani, mi ćemo to da osjetimo, tad ćemo to da i uradimo, da stanemo. Poenta je da mi bacamo samo kada Boga ne slušamo, kada dušu ne slušamo, kada nismo uboženi, ujezgreni, kada nismo u Bogu ukorenjeni, u vertikali, i gore u nebu i dole u jezgru zemlje. Ovo što sve danas govorim i odakle govorim je bukvalno jezgro naše zemlje. Ovo je duboki korenovi naši predački. Ovo je govorim ad, naš ad, ovo je tamo da se spuštamo, tamo treba da budemo. I ovog momenta zaista ne mogu da kažem ja sad govorim iz gornje vertikale. Ne, ja govorim iz donje vertikale. Tako da, jer je to potrebno iz moje neke perspektive i gledanja i osjećaja, ceo april i ovo što dolazi deluje mi lako, ali za to lako ujezgreno, uzemljeno, da smo dole u lavi, skrušeni, mirni i samo da puštamo, znači naš pakao da preobražavamo. Tako da mi onda nećemo gubiti, ništa ni gubimo, ni trasipamo. Kad smo u Bogu, uvek tačno znamo, precizno, kad šta trebamo. E sad, da li to nekom deluje logično ili ne, to sad zavisi gde taj čovek boravi, u umu ili u svojoj duši. Ali nama je bitno da mi znamo da li smo mi ovde u duši uboženi, da li smo Boga u dušu spustili i da li svojom dušom govorimo, razmišljamo i delujemo, šta god neko to rekao. I da je naša savest, da smo mi s našom savešnjuću mirni i iskreni. Kako, šta god to neko rekao, kako to nekome izgledalo ili kako neko drugi nešto radio, vas to ne treba uopšte zanimati. Da vidim, Amira kaže, evo smejem se ja zato što nas koji slušamo 90% si razotkrila istinu, pravo u brk. Hvala Amira mnogo. Bravo, koliko god mi bježali od bolne istine, samo istina oslobađa. Ja sam prezadovoljna svim što sam čula. Hvala, evo Amini, aleluja, šta drugo da kažem, neka svi ovako urade. I vi koji ste ovde sa mnom sada u grupi Intuitivni holistički terapeuti na mom profilu Hadži Dijana Ninić i na mom
YouTube kanalu. Ovim ću i da završim. Hvala vam svima na pažnji i tu što ste sa mnom od početka bili, i oni koji su se uključili, i oni koji su se isključili, i oni koji će tek odgledati u miru. Zaista budimo blagosloveni u našem adu i zaista treba da se sad nekako zapamtite rečenicu svetog Siluana Atonskog: spusti svoj um u ad, u molitvi, i ne očajavaj. Amin i aleluja svima. Ljubim vas. Hvala. Ćao.